Denise, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, kao što si rekao, mi se nalazimo na drugom ringu. Inače, probijanje ulice Ćirila i Metodija, kako to znaju da kažu i sami radnici. Naime, ovo je prva faza probijanja i izgradnja ove ulice, a o samim detaljima govorimo sa Miodragom Kostićem, nadzornim organom javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja sam rekla prva faza izgradnje, da čujemo šta je ono što se radilo. Bilo je problema sa imovinsko-pravnim odnosima i napokon se probija ova ulica. Pa evo, krenuli smo, mi se trenutno nalazimo na spoju ulice Drugi ring i Ćirila i Metodija. Ulica je projektovana širine 20 metara u poprečnom profilu, dužina je 400 metara. Ulica se sastoji od kolovoza koji je širine 11 metara, trotarskih površina sa obe strane po 3 metara i po metar i po zelenog pojasa. Imovinski odnosi su, ja mislim da su razrešeni kompletno. Imamo još jedan problem, dole je jedan objekat, ali mislim da je i to u fazi razrešenja. I tako za 90 dana, koliko je kalendarski, koliko je ugovoren rok za izgradnju, mislim da ćemo to da završimo. Vrednost radova je svakako ono što zanima i sve naše gledalce. Vrednost radova je 17 miliona bez PDV-a. Tu sadrže i radovi vodovoda, kanalizacije i elektrike. Izvođač radova je AD Drumovi iz Pirota. Šta sam propustio? Ništa niste propustili. Ono što je važno jeste da će se u mnogome olakšati saobraćaj upravo na ovoj deonici, znatno skratiti put. Evo da vi iz vaše struke nekako kažete koliko je to važno za same naše građane, ali i za sve ljude koji dolaze u Pirot. Znamo da je nedaleko ovde i kružni tok na ulazu u Pirot, da ne bi bilo zabune. Koliko je važna ova ulica? Svakako da je važna iz, sa tog saobraćaja i saobraćajnog razloga. Ona spaja, znači, Ćirilo i Metodiju i ulicu Drugi ring. Drugi ring od njega značaju, već i građani sami znaju pošto koriste to, tako da će i ovde neke prečice, što mi kažemo, postojati, tako da to biće lepa ulica. Ovo je prva faza izgradnje, šta je predviđeno za drugu fazu? Za drugu fazu su predviđeno je asfaltiranje, samo asfalt. To sad je predviđeno tamponiranje i višnjaci, kao što sam rekao, elektrika i vodovod i kanalizacija, a u drugoj fazi, sledećoj fazi je asfaltiranje te ulice. Kada se očekuje druga faza? O tome ne mogu, ne znam da vam kažem pravo, to iznad mene koji znaju, pretpostavljeni bi trebalo bolje da znaju, koji rukovode financijama i to je to. Rekli ste 90 dana je neki rok kada bi trebalo, kako i sami radnici izdržavaju sada kreću veće vrućine? Pa radnici kao radnici, oni su navikli na ovakve uslove radova, tako da ovde imamo samo mali problem sa zamenom tla, jer je tlo tu uglavnom loše nosivosti i vršimo zamenu, tako da i to možda malo produži rok, ali za sad idemo nekakvim tempom koji bi trebalo da bude zadovoljen ovaj uslov. Evo, vidimo ovde prometna ulica, svakako Drugi ring. U gradu se radi na još nekoliko lokacija. Kako ste vi zadovoljni građevinskom sezonom u Pirotu? Pa dobro, vi mene pitate o mojim utiscima, ja nisam nadležan tom, ali ide, radi se, evo, mi radimo dole Lidl, gde mogu da pričam gde sam ja nadzorni, Lidl, radimo gore ovaj put za, od Belskog mosta do Belskog krsta, pripremamo u školi Dušan Radovi da se radi uređenje dvorišta, trotoarske površine u gradu građani vide, kod gimnazije, u Vojvode Stepa, tako da ima dosta aktivnosti u uređenju grada. Gospodine Kostiću, hvala vam najlepše na ovom uključenju.
Denis, evo čuli ste, dakle prva faza probijanja ulice Ćirila i Metodija je sa PDV-om negde oko 20 miliona dinara. Nadležni kažu da bi druga faza mogla da košta još 20 miliona, dakle celokupna izgradnja i probijanje ulice Ćirila i Metodija na drugi ring koštalo bi otprilike nekih 40 miliona, svakako važna investicija za same građane Pirota, a iza nas naselje Senjak, koje zaista prethodnih godina je postalo elitno naselje, dosta zgrada, ali i ulica je izgrađena u ovom naselju, tako da zaista Piroćanci mogu da budu zadovoljni onim šta se sve radi u Pirotu i kakav izgled trenutno Pirot ima.